Znači, kako ste došli u Sloveniju, s motorima? Ne, s kombijem bilo ušta gužva na granici trebali smo i došli s motorima trebali smo doći. doći motorima, Da. nismo. Da. Slovaka, Poljaka, ono, prelazi preko vas, nisam to uopće znao, zaboravio sam skroz na to. Da, vi ste put prema zapadu, to. Ne? Svi imate Kawasaki? On ima Kawasaki, svi ostali Honda. Svi imate Honda, kako to? Pa zbog njega, Da bude malo razlike. da. Znači, u bendu vas je 9, kako se koordinirate kad pišete komade? Je to problem da vas je toliko? Pa uglavnom, pjevač se probudi i rekao sanjao sam to i to i onda mi brzo, ok, pišemo, pošto on ne znam pisati. I onda, tako pjesme nastaju. Mislite da na to, na liriku i to, jel? Da, kada je ovaj ustvarjalni proces. Da, Stvarni proces je kod nas napet. da. I puno alkohola, droge i sve ovo što se zabranjuje katolička crkva i tako. 9 vas je, idete zajedno na more? Nikad. Ne do Bog. Ne, ovo je slučajno. Dovoljno nam je ovi koncerti koji... Da, vidimo se u kombiju Mislim da i to je more to. idemo odmoriti. Da. A ovo ostalo radimo. Mislim, zajedno. Kažu vruće, kaže ajmo!